Milorad Crnjanin, 9. januar, Bože, zimsko dete. 49. godine u Banatskom Planištu. Ja kad čujem Planište, pa ja se odmah razgalim. Vi mislite tu se sad planduje? Planduje se. Pa kako se ne planduje? Pa ne. Pa što se zove Planište? Pa zato što... Što znači Planište? Su plandovali. Nekad su ljudi plandovali, danas nemaju vremena da planduju. A i nisu vremena, mislim, napolju hladno. Kako čovjek da planduje? Lepo. Dakle, osnovna stvar je, ima Plandište u drugom delu Srbije, a u tom delu Srbije znači... Ima veliko. Da, ovdje je malo, Banatsko Plandište. I to je sad opština jedna. Bilo je jedno vreme među najsiromašnijim opštinama. A u stvari, ja sam tamo samo rođen i kršten. Moj otac je bio železničar i mi smo se selili. I onda, kad sam otišao prvi put u Plandište da uzmem dokumenta za ličnu kartu, kako su nas ono šetali uvek, oni kao, vi ste iz Plandišta. Ja kažem, jesam. A gde ste se vi rodili? Ja kažem, na železničkoj stanici, ima tamo pruga, pa ima one bokternice, to su bokternice. Mi smo bili ono sirotinje, otac je bio najniži rang na železnici, skretničar, kočničar. Duplo zanimanje sa crticom između. Skretničar, kočničar. Da, da, jer on je ulazio između vagona i zakačinjao vagone. I tako izgubio mučenik nogu. Jel jest? Da. E sad, on u čitavoj toj priči dođem ja da se fotografišem pored kuće u kojoj sam ja rođen i moja majka koja je u to vreme bila još živa pogleda to, kaže, pa ti si se fotografisao ispred pogrešne kuće. To se imam sliku ispred pogrešne te bokternice. Tako da je za Plandište jedino me to vezuje. Ne znam nikog iz Plandišta. Nikog. Ali ta priča, Boga mi, od tog malog Banatskog Plandišta do jednog velikog novinara ide nekim čudnim putevima, jel da? Pa ja bih volio malo da naša režija malo prikaže mog gosta, ako može, da se malo bolje poznamo. Ja se šalim malo, hvala režijo, dakle, kako da ne, sve se može. A imam čak i kravatu. Specijalno sam u ovu emisiju došao, poneo sam kravatu, pošto sam ja bio jedan, pa mislim da sam bio prvi voditelj u tadašnjoj jugoslovenskoj televiziji koji nije nosio kravatu. U 44. godini sam počeo da nosim kravatu. I 50 minuta prilikom fotografisanja za matursku sliku. Jer ja sam se užasavao kravate. Isto, dan danas. I onda danas rešim da stavim kravatu. E, rekao, sad ću da stavim kravatu, pošto sad sve manje nose kravatu. A ja sam bio obrnuto. Sad je obrnuto, pa sad malo. I usput imam fantastičan pad kravate, pošto sam se razvio. I onda lepo mi kravata pada i onda se ne primećuje bezbroj nekih dugmića koje se malo onako rašire i sve to. Tako da kravata ima svoju korist. Ima lek tu. Košulja se da zameniti majicom. Ma znam ja to. Sako duksom. Da. Mislim, i kažeš to mi je imidž. Da, da. To se sada kaže to mi je imidž. Da, to je imidž sirotinje. Pa dobro, skako god. E, ali moram da vam priznam još jednu stvar. Jesmo mi na vi ili smo na ti? Pa ja predlažem da budemo na ti. Pošto se mi znamo još iz prošlog veka. Pa da se ne foliramo, a? Da, da, znamo se iz prošlog veka. Sa festivala. Šta god sad ko pomislio, to je istina. Sa festivala, to je 1900... Subotički festival. 1973. je u pitanju, da, da, da. Bili smo vitki, mladi i... I drčni, bre. Da, da, da. Sve mi ono to su. Šta on meni? Mi smo drčni, tako je. Sve su devojke naše. Ko je on meni da on meni? Tako je, sve je tako bre. I iz tog perioda, znači, kad si ti bio, hvala Bogu, uspešan sa svojom sestrom Tamarom, ali ono što je najstrašnije, pomalo tužno, kod nas dueti nikako da se održe. Prvo su bili u narodnoj muzici ženski dueti, a žensko-muški dueti su bili, pevali su šaljive pesme. Ni šaljivih pesama. Ili jednu, pa ni jednu, kao recimo Miroslav Ilić i Lepa Bre. Da, jedan dan života. Jedan dan života, da, da, a lepa pesma. Jeste. Ali posle niko više nije mogao da ih sastavi. A kako posle da ih čuješ negde uživ, treba mnogo toga da se dogodi da oni budu zajedno, jel da? Pogotovo još ako se posle... A braća Bajić? Devnić. Brate Bajić. Obožavao sam ih. Obožavao sam braću Bajić. Duet. Da. Fenomenalni. Andrija
I duet harmonika Tine. Tine. Pa tim povodom su ostali autobusi. Oni su nestali, a ostali autobusi. Ali nas ova priča vodi nekim čudnim putevima, a sve idemo ka tome da se družimo lepo i ajde ovako se odmah dogovorimo. Ovo je neka vrsta one bajke, odnosno beskrajne priče. Jer ovde tačku ne može da staviš. A ako stavimo tačku, onda je neko otišao zauvek. Da. Ali ne stavljamo mi tačke, stavljaju nama tačku i onda ne da odemo zauvek, nego jednostavno jednog dana. Jel tebi neko stavio tačku? Iskreno? Pa ja sam, dok sam bio zaposlen u Radio Novom Sadu, Radio Televiziji Novi Sad, do 2003. 2003. su me oslobodili. Rekli su ti ne znaš da radiš? Da, ja sam u to vreme imao najgledaniju emisiju i emisiju koja je donosila najviše para. Kako se zvala? Promenade. Sad, trenutak. Čekajte sad malo, gospodine Crnjeni. Šatro na vi. Da. Promenada. Iz emisije 117, molim, to je broj 3, a priča o kolažima. Kolažu u jednoj tehnici slikarskoj, ali ja to kratko sad samo da ilustrujemo, nastavljamo tu priču. Da. Žurimo se jer ovo... Poštovani gledalci, dobrovečer. Novi Sad, pre nepun sat vremena, to je ova naša večerašnja špica, 117. po redu emisije koja dolazi, dakle, iz Novosadskog studija. Pozdravljam i gledalce koji će ovu emisiju pratiti odložno preko satelita, dakle, sve one koji se nalaze van naše zemlje, a ovaj program, dakle, emitujemo na drugom kanalu Radio Televizije Srbije, 117. po redu promenada i onako kako je običaj za sve ovo vreme, za sve ove godine, koliko trajemo, tu su i dva glavna gosta u večerašnjoj emisiji. Gospođa Zvezdana Šarić je to večeras. Dobrodošli u promenadu i gospodin Milan Stanišić. Gospodin Milan Stanišić dolazi iz Sombora. Bavi se jednim zanimanjem za koje mislim da je, čini mi se, da će privući vašu pažnju. Ne pamtim da sam skoro na nekoj televizijskoj stanici, u nekoj televizijskoj emisiji, video čoveka tog zanimanja. Vi ste vitražista. Jeste. Dobrodošli u promenadu. Vitraž je profesija od koje živite. Evo ovde je jedan vaš vitraž. Ovo je šta? Ovo je Teodora. Teodora. Ja bih zamolio da napravimo jedan mali eksperiment u samom početku. Pošto je studio osvetljen pa se to ne primećuje ovako, gledalište će biti malo teže, da pogasimo svetla i da vidite kako izgleda osvetljen, dakle, taj vitraž. Jer vitraž ima smisla samo ako ima to svetlo, je li tako? Jeste. Može to, evo, kako to, evo, da pokažemo i u detalje ovaj vitraž. Hoćete da nešto kažete o Teodori ili o ovom vitražu, kako je rađen? Koliko ste ga radili? Sada ćemo malo se pozabavimo, ne vitražom, toliko koliko načinom na koji si ti radio, evo, upravo jedna od najgledanijih emisija tog tipa. Strašno nam, da tako kažem, podsjećuje način i pristup, isto ovde dolaze gosti, otvaraju srce i dušu, vidim da je tu bilo tako. Bilo moguće tada, baš onako, ja ovde... To je, bazi, ja sam... Iskreno ljudi pričaju otvoreno. Ja sam 95. krenuo sa ovim ciklusom promenada. I to su bile emisije, ja nisam očekivao toliko gledanost. Znači što moji šefovi to nisu očekivali. Inače mi ne bi dali da radim. Nema ničeg opasnijeg nego kada pomeriš standard, ti si odjednom zadaješ domaći svojim kolegama. A oni to ne vole. Da, to imam posla. Mnogo je lepše kad možeš ono kao, ja, opusti njega, nemoj. I te 95. godine mi smo počeli da radimo tu emisiju. To su bili moji prijatelji, moje kolege iz televizije. I svi smo voleli da radimo to zato što je... Tad se prvi put pojavila kuhinja na televiziji. Konje, da? Da, da. Jer dotle to je bilo... Onda su me moji šefovi privodili i kazali što ti praviš od televizije, restoranisti, normalno. Danas ima specijalnih kanala koji se bave isključivo kuvanjem. Znači, Milan Crnjanin je patentirao kuvanje na televiziju? Pa nisam, ali imao sam petlju da to uradim prvi na tadašnjim televizijama. Nije bila neka velika gužva i u to vreme je bilo mnogo lakše biti poznat i popularan, jer gledalci su imali dva, tri kanala.
eventualno i koji su imali satelite pa su mogli nešto drugo da gledaju. A on prinuđen pomora da te gleda. Inače, ja verujem da je televizija u suštini, ja više volim radio, radio za maštovite ljude, ali je televizija u suštini savršen zločin. Spreman da objasnim. Čutim. Sve što sam radio na televiziji, zahvaljujući internetu, malo je nešto sačuvano. Televizija Novi Sad nema ni jednu sačuvanu promenadu u svojoj arhivi. A ovo što imaš? To je internet. To nema veze sa njim? To nema veze s televizijom Novi Sad. Nema ništa sačuvano jer sam imao u svojoj karijeri jednog direktora koji me baš nešto nije voleo, pošto sam ja smatrao da on neke stvari ne zna, što se kasnije ispostavilo. I on, jer je on imao neki koncept na radiju za koji sam ja rekao da se zasniva na principu da li da mu dam ili da mu ne dam i zašto sam mu dala. Što je njega povredilo. I jednog dana on dođe za direktora generalnog. Prvi koga je otpustio bio sam ja. Dobro, zaslužio si. Pa ja sam. Ja si bio sam vidovit. I to je opasnost. Opasna stvar. Pita Ruši, ko je to? to je odgovor. Petar Jovanović se zove. A ja sam posle njega nešto malo i čačkao po novinama. Onda je on bio nervozan pa je odgovorio, pa smo se tužakali. Mislim, srpska posla. Srpska posla, ali ta posla nisu u tom smislu jako produktivna i dobra, jer nadalje oni ljudi koji bi trebalo da budu nagrađeni u Americi, kada se dogodi da neko ima nešto gledano, onda dođe tamo, a to zaista istina, dođe na kraju sezone ili pred sljedeće potpisivanje ugovora gazda ili kaže hvala, bilo je lepo s vama sarađivati, adio, ili kaže izvolite, potpišite, a on vidiš nema nikakva cifra, on kaže upišite cifru. Tako se to tako tamo vredno je. Za razliku od njih ovdje ništa ne boli tako kao tuđi uspjeh. Da, najopasnije. Tamo kažu ništa ne uspjeha kao uspjeh, a ovdje kažu ništa ne boli. Jel to istina? Jeste. Jel to osjeti, jeste. Si ti to osjetio na svoj koži? Jesi. Radio sam, sad će delovati da se hvalim, ali pre nego što počnem da hvalim sebe. Ajde, nije to hvala, to je izloženje, ovo je televizija istine. Da, nego, da, dobro, ali pošto je televizija istina, red je da i ja kažem istine. Još nešto što treba da bude rečeno. Ja sam došao kod tebe u goste i hoću da kažem da nisam redovan gledalac tvoje emisije, ali je gledam, kad počnem da je gledam, ona ima tu dobru osobinu da ne možeš da prestaneš da je gledaš. Pazi šta pričaš, ti si čovjek u koga ja verujem. Ja ti pošteno to kažem, nemam razloga. I kao kritičar jedan sa pedigreom. Da, da, da. I zašto? Zato što, to mi znači da čujem istinu. Evo zašto. Zato što prva stvar koja nedostaje mnogim voditeljima na ovim kozmetičkim televizijama, voditelji ne slušaju sagovornika. Ne slušak. Što je on da ti slušam sad? On recimo, on je dobio pitanja. Tako. I još ima ona idiot. I on čita ovako pitanje. Jo. A gost sedi i kaže da. Ja kažem. A da. A ovaj kaže, a vi ste u svom radu, a ovaj kaže. Da. Čuveno pitanje u formi konstatacije. Da, da. Ja ću sada pogledati što sam sada. Ima ona čuvena psovka. Ako nauči, to je dobro čak. Ali ima ono kada ne zna ništa, baš nije o čemu. Neka se pokvari idiot. Pokvareni idiot, on ne zna šta će. Nema pitanja, ovi mu napisali pitanja. Piče gluposti, da to je koje što. Ali to nije bilo, to vreme nije bilo idiota. Ma, mislim, mehanički idiota. Reći ću ti nešto što je meni svojevremeno pokojni Ščekić, kog sam upoznao u televiziji Beograd. On, na uhodniku smo se presreli i on meni kaže, kolega, ja u to vreme još mi nije ušla nije mi ušao moljac u kosu. I ja sam, onako sretnemo se i on meni kaže, kolega, gledao sam vaše emisije. Dakle, to je 1983. četvrta. To je velika čast. Ja, hvala, onako mislim, sad će da mi... A on kaže, imam jednu stvar da vam kažem. Sad on je u to vreme aktuelni razgovor i čuda. Ja kažem, izvolite. Znate, kaže, nije dobro što nemate papir pred sobom.
Pa ja kažem, šta će mi ja to, znam šta ću da kažem, šta će mi papir. A on kaže, papir vam treba, možda bude prazan, ali treba da imate papir zato što će vam gledalac onda više verovati. Delujete pripremljeno. Pa ja kažem, ali, ma kaže, samo uzmite i pogledajte s vremena na vreme. Kao fora. Ne morate da imate ništa, ali onda delujete spremno. A ovako, mislim, kao, pustite kako on nije uopšte spremno, ili došlo lupeta i tako dalje. Narod je surov. Jeste, međutim, ja sad moram, ako je to tačno, ja sad moram da se pohvalim da i tekako se pripremim i za rođenu. Sestru bi se pripremao kao da je prvi put vidim u životu. To su najteži razgovori. Pa jesu, ali kažem samo da to jednostavno, ja tako sam vaspitan i tako radim ovaj posao, da ne bi dozvolio da neko dođe, da ne znam o čemu se radi i da nisam ušao u suštinu. Ne površinski, ali prdemo vremenu i o fudbalu, pa znamo tema, ajde sada, 3-2 za nas protiv Austrije, toliko sam čuo, pa sad možemo o tome. Ne, nego sad ja kada gledam čovjeka ispred sebe, mnogo toga znam, često znam više o njemu samo nego što se on seća. I to onda neki se zavisi u koju je fazu ušao. Nešto sam zaboravio. Ono, ne da mu ušao moljac u kosu, nego i sećanje. Ajmo sad ovako. Ti si bio urednik. Malo ćemo praviti neke digresije, drugačije ne moguće s tobom pričati. Skačemo sad od Plandišta do Novog Sada, do televizije Novi Sad. Ali ajmo sad kad smo došli do toga NS Plus, kako se toga sećaš? I odmah sada prvo ćemo da damo jedan šlagvort u smislu muzičkih šlagvorta. Zlatni Begeš, dakle... To Bata Nikolić. Što se Bore misli moje, broj 5 za našu režiju, dakle, hajmo malo. Ja sam bio prvi urednik, u stvari pokretač sa svojom ekipom. Da. Malo muzike mislim. Da, sad. Dakle, nisam insistirao na uključenjima, zato što mi je ovak drago da pričam sa dragim uvaženim kolegom, od koga zaista može sada se čuje da se nauči, ali sada ste vi tu, vi znate da imate prednost, pa zloupotrebljavate tu moju slabost prema vama. Šalim se, izvolite. Dobar dan. Nešto pozdravljam vas i vašeg gosta Milorada. Poštovanje. Ja bih hteo da Milorada posetim na jedno 41 godinu unazad, kad smo bili mladi, pošto je sada Niš aktualan danas i Pantelejsku kasarnu u Nišu, 74-75. Ne znao sam se predstavio Stanimir Cane Biočanin. O, Miloradov desetar. Pa desetar, kako sam stajao mirno, presecao sam se pred njim. Da. Bio malo više od mene, što nije teško. Da. Kako ga se sećate kao mladog vojnika? Milor je bio ljudina. Kao dobrog guštera. Bio je dobar, često je odlazio,
imao je privilegiju kod mene. Malo ispod žice. I kod starešina, išao je po festivalima. Izlazili smo često u grad zajedno. Iako sam ja bio kao starešina, da nazovem, mi smo bili drugovi. Kaži mi, gde si i šta radiš sad? Molim, Niko? A gde si i šta radiš? Ja sam penzioner, Milorade. Ovako, provodim dane penzionerski. Služiš narodu? Da, da. Tebe, sad kad bi negdje sve na ulici, teško bi te poznao. Zovete iz Novog Sada, jel? Ne, nije on iz Novog Sada. Nije, ti nisi u Novom Sadu nikad i živeo, jel tako? Ne, ovdje u Beogradu sam ja. A ovdje iz Beograda, aha. Da, pa ja sam došao u Nišu, vojsku iz Prizrena, Milorad je stigao u vojsku, mlad vojnik, desetar, moj vojnik. I kako se dogodilo kad ste ga vidjeli na televiziji da je vodi te eminentne emisije, serijale i tako dalje? Nije mogo da veruje. Šta ste rekli onda? Ja sam ovog muštra. Pa ja sam bio radosan to kod ideje, nisam propuštao te emisije. Čim da je to bilo isto na BN-u, je bilo neke emisije da je on vodio isto. Biće priče o tome, ali malo kasnije. Da. Hvala mnogo, volim što sam te čuo. E, Milorade, sve najbolje. Živ bio. Čujem. Ajde da se nađemo za jedno od 40-a godina. Ajde. Dogovoreno. A gde? Po gde stignemo? Da, naćemo se. Sve najbolje. Da, najbolje. Pa, dobro, idite vi vas dvojica tamo. Pa doći će po nas, tamo se ne ide, dobrovoljno. Dolaze po nas. Šalimo se, ali ovdje uvijek malo šale prođe. Da. Divno javljanje, da? Baš me je iznenadio sjajno, da. Dobro, mene je teško iznenaditi, ali me je on iznenadio. Pa jeste, brate, to su, šta reći, 40. kusur godina unazad u Rikvercu, pa nišlike. Pa ne bih o tome, druga žena mi je bila iz Niša. Nećemo. Mislim, bila je divna žena. Pa to hoću da kažem. Da, bila je divna žena, ja nisam dobar. Ja odmah preuzimam na sebe odgovornost, ja sam za sve kriv. Izvinjavate se, gospodine Crnom Sajgoče. Ali zaista iz Niša bila moja druga supruga, bila je izuzetno poznata glumica u lutkarskom pozorištu. To su glumice koje znaju sa lutanima, tako da se i završilo tako. Jesi ti tada bio puppet on the string na koncu ili nisi? Ne znam, ja ne znam engleski. Lutka na koncu? Ne, tamo vam posla. Prvo, zato što teško je naći tako debeli konac. Užad. To bi bila užad, ono za vešanje. Šalim se, naravno. Ajmo malo sad da se vratimo. Ovaj čovjek koji svirao u Jelinu nije više sa nama. Ne, ali divni Bata Nikolić, obožavao sam ga. Mogu da ispričam priču o njemu, fenomenalna je. Naime, Bata je svirao violinu na jedan fenomenalan, božanstven način. On malo je voleo da upadne u čašu. Jel da? Da, i u bokal. E, Bata recimo svira za stolom gostima i onda ako je nađe tamo neku praznu čašu, on sa čašom svira. Jel da? Pa onda uzme i razbije čašu. I u to vrijeme bio je Spens, svjetsko prvenstvo u stolnom tenisu u Novom Sadu i nakon toga otvoren je Sečuan, u stvari tokom tog prvenstva, kineski restoran. I kineski kuvari su bili na godinu dana u Novom Sadu. Varadin je priredio oproštaj kuvarima i Bata je svirao kuvarima i svim tim gostima. I on počne da svira, uzme čašu od Kineza koji su sedeli za tim stolom, na Dunavu je to svirao i razbije čašu. Uzme bokal, razbije bokal. Sve što uzme on sa tim svira, sa tanjirom, razbije i tako dalje. I u jednom momentu od nesrećnog kuvara Kineza traži cipelu. Kinez ne da cipelu i sad nastaje neprijatna situacija. Bata otima cipelu, Kinez ne da cipelu. I sad Kinezu neprijatno, ali ovu šefu koji gleda šta će se desiti, Bata hoće na silu da uzme cipelu, ovaj ne da. Jer je ovaj kad je krenuo zadužio cipelu. I sad on kad računa, ako ovaj kako sve razbije, bacit će u Dunav cipelu, kako kad se vrati u Kinu da podnese izveštaj da je u nekom bacio cipelu u Dunav? Neće da mu veruje. Neće mu verovati. A onda drugu, jedan od Srba tamo koji je bio prisutan, da svoju cipelu, Bata osvira sa cipelom i vrati mu cipelu. To Bata, ništa nije bilo. Bata je znao, bio je čudov. Znao je da svira i atmosfera božanstva. Se slažeš da pogledamo još jedan numer? Kako da ne? Ajmo, molim vas sada, dakle, volim da te volim, dakle, broj 6. Isto još... Bata. Ali pre toga telefon, ja se izvinjam. Ako neko čeka, nemojte da čekate, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Čeka, poštovanje. Poštovanje. Dobar dan. Dobar dan.
Dobar dan gospodinu Vrlom, Miloradu. Poštovanje, gospođo. Koga pamtim odavno kad je televizija bila televizija. I sreća je da su bile čistke na televizijama, pa je Neša Pavlović sada virus naše televizije. Ukinute su mnogobrojne dobre emisije koje smo vrlo rado gledali, a vi ste bili posebni, to moram da kažem, hvala kao mnogo. Običan gledalac. Pa je bilo Tajne srca, čini mi se, pa neke tamo emisije. I preko puta imate i profesora Nušija. Znači, u ono vreme kad je bila čistka po televizijama, su otišli vrlo pametni, obrazovani i stručni ljudi. Ja to smem da garantujem, a daću vam primer da iz Novog Sada sam muzički urednik gospođa Molnar, sam ohrana majka, prebačena, da li je bila na radiju ili televiziji, ne znam, za Beograd, da bude podstanar jedno vreme, pa su je vratili. Ja bih želela da stvarno se televizija vrati u ono vreme nekadašnje gde je vladala kultura, gde je bila živa, dobra reč, e, dobro. A ne sada. Hvala vama puno, zaista. Hvala vam, Ceco. Nije, Milijana mislim da je pitao. Ja mislim da je Ceco. Koliko znam Milijana, ano nema veze. Ajmo sada da se malo podsjetimo našeg dragog violiniste za koga smo čuli ovu divnu anegdotu. Da se vrati televizija unazad, ja ne verujem da će to baš da se desi. Nema šta. Ali da se borimo da se prave vrednosti... Pa, ja mislim da je trenutno teror mladosti i lepote. Teror? Da. Ja malo upotrebljavam reči oštre, ali mislim da je... nije bitan kvalitet. Bitno je da se proizvodi što je moguće više voditelja, što je moguće više novih lica, jer kada imate nova lica, lako ih sklanjate. Ako imate lice na koje se narod navikne, vi ga teško sklonite. Opasno je imati zvezdu. Zvezda je opasna u programu. I onda morate da, što je moguće pre, kad neko krene, bude dobar i tako dalje, vi stavite odmah nešto drugo, nađete mu. Da se redovno ne šiša, nije bitno. Ponaša se čudno. Ja se izvinjavam. Ajmo. Nešto nam... Šanuši nam šapuće. Da. Šanuši kaže, ajde da vam sviramo. Ajde da sviramo, stvarno volim da te volim. Dakle, broj 6. Bata. Batu da pogledamo. Beger, uz dužno poštovanje, tako je. Ja sam zaljubljen, ali drugi kažu da sam izgubljen. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono, a ja kažu da sam zaljubljen. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono, a ja kažu da sam zaljubljen. Sam te znam,
noćima te sanjo i na kraju sretno smo se mi. Kanju sam te zvao, noćima te sanjo i na kraju sretno smo se mi. I pričali smo o čovjeku koji svira cipelom, pa je vrati, a polomi se miš, vojska, pesme. E, da, ja sam u vojsku otišao kao pesnik, imao sam u to vreme već objavljenu, dve knjige sam imao objavljene i imao sam dramu za koju sam dobio nagradu i ovo što moj desetar kaže, da sam ja učestvovao na festivalima. Ta moja drama je bila na festivalu Radija u Ohridu. I bavio sam se, dakle, literaturom. Jednog dana sam shvatio da ja u stvari nemam snagu. Nemam snagu da budem dobar. A onda se pojavio novinar, Crnjanin, koji je ubio pesnika. Se ga ubio? Da. Baš ga eliminisao? Moglo bi se reći, zaista pošteno. Ali, u vojsci sam napisao jednu pesmu koja nije objavljena nigde. I s vremena na vreme, kad su me zvali tako na neke književne večere. Večere ili večeri? Da, da, kažem večeri. Večera. Pa je da. Kad je večera, zna se da je večera. Šta je zanimljivo na tim književnim večerima? I dan danas, bio sam na jednoj književnoj večeri nekih mojih prijatelja, bio sam u publici i gledam prisutne. Kao da su, da se uopšte ne menjaju. Jel da? Stalno ista publika. Uvek su tu, tu je nekoliko baba, nekoliko deda, deka. I ovaj, ili kako kažu u mom Banatu, deda. Deda. E, ovaj, ja sam onda recitao jednu pesmu koju sam, znači, napisao te davne 1975. godine. Pesma je, ovdje sme da se govori onako sve. Sve, ovo je televizija istine. Da, da. E, onda može. Ovo je baš istinita pesma. Ajde ću. Pesma je Šta rade mama i tata u dva sata posle ponoći? U dva sata posle ponoći tata kaže mami, jel spavaš? U dva sata posle ponoći mama kaže tati, ne, a ti? U dva sata posle ponoći tata kaže mami, ni ja. A koji je danas? U dva sata posle ponoći mama kaže tati, mislim, 20. U dva sata posle ponoći tata kaže mami, a koliko nam je ostalo? U dva sata posle ponoći mama kaže tati, 1500 dinara.
U 2 sata posle ponoći, tata kaže, mami, idem ti takav život. Gotovo. Nije gotovo. Da, završeno. Neću. Daj, daj. Nema dalje. Ništa nisu radili pošto nemaju para. Nije im ni do čega. Pa nema šanse. Hoću nastavak. U 2 sata i 5 minuta posle ponoći... Nije im ni do čega. Pa nije bilo tri prigovno. Pazi, ali to je 1975. godine. Ti to pišeš. 1500 dinara. Pa jeste, u to vreme je bilo to. Je bilo to? To je takva cena, takve su parovi. To je sad isto, slična predvalija. Dobro, ali bit će sad povišice. Hoće. Da, za penzionere. Hoćeš da ulazimo mi u tu povišicu? Ne, hvala, ne, hvala. Šta si mi napisao? Naderao sam. Šta si mi napisao? Jer da se razumem u politiku, bavio bih se politikom. Da se razumem u poeziju, bavio bih se poezijom. Da se razumem u fudbal, bio bih fudbaler. Ja sad čitam pismo koje smo, evo ovdje naša prepiska. Da, da, dogovor o kojoj mislim. Ali da, da, pa dogovor je bio u tri... Nema politike. Kaže, kad je reč o broju televizije, on je malo smanjen, a sada ćemo da se vratimo iz... Pričamo naravno o novosadskoj televiziji, osnivač si, kažeš, televizije NS+. Bio sam prvi glavni odgovorni urednik i posle nekoliko nedelja sam smenjen, u stvari oduzeto je toj ekipi koja je to sa mnom radila. Što? Šta ste vi to zbrljali? Pa nisu ljudi koji u toj ekipi koji su bili nisu zbrljali. Nego ti? Ja sam zbrljao. Jer, pošto se zaista ne razumem u politiku, ja sam u trećeg dana emitovanja programa, moja procena je bila jer treba privući gledalište. Da bi privukao gledaoce te 91. godine, ti moraš da uradiš nešto što će biti drugčije, da drmne stvar, da razbije. U to vreme pojavio se na političkoj sceni čovjek koji se zove Vojislav Šešelj. On je bio kandidat za poslanika u Rakovici. Dobro. Njegov protivkandidat bio je predivni pisac Pekić. Dobro. Ja sam smatrao da Šešelj može da bude izuzetno zahvalan za taj tip emisije. Imao sam emisiju koja se zvala Druga strana lica. Mm-hmm. I 2 sata je emisija planirana. Međutim, pošto je bilo veliko interesovanje, gledalci su se javljali, bilo je čuda. A da, i ja sam ga u toj emisiji čak i ženio. U to vreme njega su TV Novosti ženile, tražile su Vojvodkinju, jer on je bio Vojvoda, pa je to bilo. Bilo je zaista uzbudljivo i tako dalje. I on je u toj emisiji bio zaista odličan. Ja produžim emisiju za još sat vremena. I 3 sata je to trajalo. Sutradan moj tadašnji direktor, pokojni, nije svirao violin. I jednostavno krene sukob između nas dvojice i oni oduzmu od 7 dana. Oni meni oduzmu 3 dana programa. To je bio početak oduzimanja kompletnog programa. Ali emisija je bila zaista uspešna. Jednog dana suđenje u Hagu, počinje Šešeljo suđenje u Hagu. Ja gledam, odjednom vidim sebe i Šešelja, inserti iz emisije, a znam da ne postoji u dokumentaciji apsolutno snimak. Odakle? Pa u to vreme su ljudi već imali videorekordere i neko je snimao. Znači, neko je vodio računa i planirao kako da razreši neke stvari. Tako da možemo mi sve da izbacimo. Moja priča o savršenom zločinu ipak nije tako savršena. Kad je pričao gospodinu Vojislavu Šešelju u pitanju ovde, za ovim stolom tu na tvojom mjestu je proveo punih, znaš koliko sati? 14. Da, da. Ne, on je zahvalan. 7 puta po 2 sata. Zašto? A odmah ćemo reći zašto. Nekada neko je meni prebacio, kaže, ti si, kaže, kukavica, ti ne smiješ da dovedeš ovog, pogotovo ne smiješ Vojislava Šešelja dovedeš. Tog trenutka sam zvao gospodina Šešelja, koja je, supruga se javila, ja to sad zaista prenosim ovako iskreno šta se događalo, njegova supruga se javila i rekla je, samo trenutak da vidimo da li je Voja tu za vas.
Boga mi sam se lecno preko telefona, da vidimo da li je tu, tu je, ali da vidi da li je za mene tu. Dobro, javio po strani, se više, ja rekao da, ja sam tu za vas, mene je Ben televizija, mi smo gledali Ben televiziju, gledao sam uz jutarnju kafu u Hagu i od tog trenutka on je bio tu u nastavcima, eto, toliko puta i učinio nam je veliki plezir. Kad je bila ona presuda, bio je tu i tad smo potukli sve moguće rekorde u gledanosti, 1.200.000 ljudi gledao tu evo, ja emisiju. Sam... Eto, samo apropo toga... 90. Ovo je sad. Znači, ja se zahvaljujem ljudima koji imaju dovoljno sluha i hrabrosti da, da nas puste, da radimo otvoreno, da ne biramo ko sme, ko ne sme, da ne budu u toj kategorije sad aktuelne, koliko god je to moguće, a moguće je. Evo, to je pre neki dan bio gospodin, novi predsjednik Demokratske stranke, gospodin Šutanovac, pa je pričao svemu otvoreno. Pa neko sad može da kaže... Je pričao o rampi? Jeste, o svemu i svačemu. Kako je dizao rampu? A ne. Nije. Ne, nije, to mi nije pričao, ali pričao o nekim drugim stvarima. Hoću da kažem da smo otvoreni onda za sve moguće priče i ne postoji ta vrsta zabrane i hvala na tome. Dokle god je to tako, mi ćemo lepo da se družimo. Ja mislim da tu postoji fama. Postoji fama. Ja mislim da nije zabrana u tom klasičnom smislu. Pa kao nije dobro, kao nije zgodno. No, nemoj to, pusti. Da se vratimo u Novi Sad. Da. Iz Niša za Novi Sad pravo. Zašto? Zato što je Novi Sad jedno posebno, ja nisam nikada živio tamo, povremeno se vata da mi je žao. Prvo, lepe žene, Novosađanke, kažu, poznate po svojoj lepoti. Drugo, neki ritam koji je ovako, ajde ja da ne prepričam nešto što nisam doživio, ti jesi. Šta je tajna Novog Sada? Tajna Novog Sada je ruska izreka jedna. Uvek je lepše tamo gde mi nismo. Ajmo onda sad ovako, da povežemo sve to sad. Da. Ruska izjava, Rusi, Bjeljina... Ja sam rusofil. Također, dobar dan. Dobrodošli u klub. Welcome to club. Zašto da to krijemo? Ajmo sad ovako. Selimo se u Bjeljinu. Pre nekoliko godina je bila aktualna emisija Uz Šank, veoma gledana emisija. 8 godina. 8 godina. Ja bih sad volio da to pogledamo. Preživeo sam, zahvaljujući BN televiziji ili BN televiziji, pošto sam ja ćiriličar, onda se kaže BN televizija, a ne BN televizija. BN. Da, Bjeljina. Dobro. Preživeo sam zahvaljujući BN televiziji ili Bjeljinskoj televiziji i Vladi Trišiću, kom sam zahvalan zbog toga. Dok je bilo, bilo je. A onda sam radio u Kraljevu. 2,5 godine putovao sam svake, odem, završim emisiju i vratim se u Novi Sad. Meni nije teško, ja sam jutros u 6.15 krenuo iz Novog Sada vozom. To sam rekao. Da. I da dođem. Ja sam radio jutarnje programe. U gimnaziju sam putovao vozom, u 4.15 sam ustajao, u 5 sati je polazio voz. Kad ništa nije teško. Ajmo u Bjeljinu, ajmo u BN televiziju, ajmo u Šank. Da, dobro večer, dame i gospodo. Srećna Nova godina, srećni svi praznici koji su iza nas i srećni svi praznici koji će doći, hvala Bogu, kod nas se toliko slavi da nema šanse da omanemo. Čitao sam u jednoj knjizi da su nekadašnje vlasti, okupacione vlasti našeg naroda na područjima Srema, Banata i Bačke, Slavonije i Baranje imali velikih problema sa Srbima jer su slavili sve ono što je bilo crvenim slovima u kalendaru. I svaku nedelju, kad zna se da se nedeljom ne radi, i uopšte sve ono što je bilo važno za slavljenje. Tako da se tu nakupilo negde više, negde oko 200 dana kad se nije radilo. Ovi nesrećnici hvataju se za glavu šta da rade sa Srbima. Srbi kažu, nama naša crkva ne dozvoljava da mi radimo te dane. Oni onda zovu ove iz crkve, ovi kažu, opa, ne možemo mi to, ali pošto je vlast čudo, vlast se petlja u sve. Pa se između ostalog petela i u poslove crkve. Oni kažu, vi to morate da rešite. Oni šta će, gde će, nego odu da se raspitaju kod koga drugog nego kod braće Rusa. Tamo se malo više radilo. I oni kažu, evo, Rusi rade. A onda Srbi kažu, ako Rusi rade, onda ćemo i mi da radimo. Je li tako? Da li je tako, gospodine Tešiću, da Rusi rade više od nas? Jeste. I danas? Jeste. Ne mogu da verujem. A zašto onda da li rade više od Nemaca? Rade. Nemojte mi to pričati. Nemojte, sad će svi da pohrle ne u Rusiju, nego u Nemačku, tamo gde se manje radi. Srbi idu tamo gde se manje radi.
Stvarno radi više u Rusiji nego u Nemačkoj? U kalendaru pravoslavnom, naime, Austrougari nisu znali šta će sa Srbima, pošto ima crveni slova u kalendaru kad se ne radi, pa se ne radi nedeljom, pa se tu sabere i onda se ukupno godišnje radi negde 100 i nešto dana. I onda nisu znali šta da urade, pa su morali da intervenišu preko crkve, da crkva onda kaže, ali u Rusiji se ne slavi toliko. I onda Srbi pristanu, ako se u Rusiji radi više, onda ćemo i mi da radimo više. Tako da je to je ta priča oko toga. A priča oko Šanka i oko tog serijala, to je jedna od najgledanijih emisija. Da. Pa ja imam taj problem. Nema ničeg opasnijeg nego kada napraviš gledanu emisiju. To si već rekao, to je slična priča i ovdje. Da, svuda. Svuda. Jer do određene granice sve je to super, ali ti se odjednom otmeš. I ti si izborio sebi da ti možeš da kažeš što drugi ne mogu da kažu. I to postaje opasno, šta? Postaje opasno jer ti odjednom si nekontrolisan. Pa ima onaj predivni film TV mreža. Jeste. Mi živimo sudbinom. Samo što se nismo još ubili ili nas nisu ubili. Dobro, neće, po meri se smesta. Da, daleko bilo. Daleko, već ta priča čak. Samo mi pomenjaš nešto za 80 godina, pa gore, pa dole, pa pusti to. Evo, ja sam sad vidio neke snimke na internetu, ali o tom, to je posebna priča. Kažu da su ulovili vanzemaljca, pa su ga intervjusili i to ima snimak na internetu, može čovjek da vidi, a Sanžel već ko je to pustio kao iz tih tajnih arhiva, da je on čovjek priča da dolazi do neke budućnosti, da je on u stvari mi. Dok je on stigao. Pa dok je. I da priča o tome šta smo mi, ko smo mi. Ali vidi, samo da ti, koliko imamo još? Još 3 minuta. Onda hvala, neću da pričam. Nemoj. Nemoj, zato što ćemo da napravimo sad samo tačku i zapetu u ovom našem druženju i veoma te očekujem brzo da nastavimo ćaskanje i druženje, da malo pomerimo tu priču na jedan drugi nivo kada je ovaj novinarski zanat u pitanju, pre svega televizijski novinarski zanat u pitanju, zato što se sada bukvalno, žao mi je to kažem, neko će reći evo ga sad on tu nešto pljuje. Pa nije pljuvanje, to je samo realnost. Na neke nivoje koji zaista su vrlo diskutabilni, bit ću nežan, ali pre svega Lane Gutović, koga bih strašno volio da dođe ovdje da pričamo o svemu, mnogim stvarima, a naročito ono o čemu on priča često, a to su ti naglasci, pomereni naglasci na nekim centrima, u nekim centrima, pričam konkretno o RTS-u, koji edukuje našu decu. Tako kako edukuje. Zato što su ukinuli lektore. Pa ne, naprotiv, kažu da postoji neka lektorka koja ima pogrešan naglasak. Pa ne znam odakle je stigla žena, ali ako ćemo tako, zašto televizija, zašto poluvremena, zašto bandere, zašto izbaci? Zašto poslanici? Zašto poslanici, zašto... Koji se rimuju sa slanici? Tužilaštvo, ajmo dalje. Smo rekli vatrogasaca. Da. Jesmo, jel da? Jesmo. Laboratorija. Da. I sad ajde, ja to ne mogu da napišem. A helihopter? Tako dalje. Dakle, to se događa i onda se oni tamo, ti vajni spikeri, kada mi se napiše to na idiotu, oni ne znaju kako će da akcentuju, pa se pogube u naglasima, pa to često bude tragikomično. Gospodine Crnjanin. Hoćemo na vi? Nećemo. Ma kako, ja to sad samo kao šta prozvanje. A dobro onako. Vrlo brzo se družimo ponovno, može? Može. Ja zato što tu je negdje se... Krao sam ti vreme. Tu je negdje bio, ne, naprotiv, tu, ja sam tebi krao vreme. Tu negdje se šunje Zvonko Bogdan iza nas. Tu je negdje taj ambijent koga bi volio još malo da oslikamo i da dočaramo. Uz tu priču o jednoj bogatoj novinarskoj karijeri, nikada to nije kasno nastaviti ovako jednu priču. Vrlo brzo očekujem nastavak druženja. Volim jednu priču koju sam pričao sa pokojnom dragom Jonaš. Ja sam imao dilemu, bio sam u dilemi, volim rezance sa sirom. U mom Banatu severnom. Sa sirom? Kažu sa sirom. A ona kaže sa? Ja kažem šta da, kako to da kod sebe prebrodim. Ona kaže nemoj da se sekiraš. Ispravno je i sa sirom i sa sirom. Jer kad nekud ideš, ti mu kažeš putuj sa srećom. Hvala što. Mislim da ste bili u pravom društvu sa pravim ljudima, na pravim televizijima, u pravo vreme, kako god. Prijatno, imajte, Boga mi, lep, divan vikend. Hvala ti mnogo. Petak danas. Još uvek. Znate šta vam valja činiti? Da, noć je pred vama.